Ali ti znaš uopće di smo mi? Znam, jebate. Ma ti znaš. Ja sam ti, ja ti imam instinkt ko životinja. Ok, znači ovo je totalno novi put koji vozim po prvi put. Neka nova spojnica. Opa, fora je, jer... Vozi, vozi! Te ja pričam u kameru, sad mi za njemu ću nešto reći. Uglavnom, zašto je fora? Zato jer je jučer padala kiša i sinoć je padala kiša i apsolutno je sve mokro. Tako da danas će biti malo zahtjevnije za voziti. Znači da ćemo danas imati malo iskupanije gume. Biti popisao ovdje. Ovdje mi stiči. Sad se spuštam u naš dobar stari kanal. Ali ima jedan novi ekstrem van tog kanala. Eto, tako da ugasimo motorin. Evo nas. Aha. Interesantno. Nije dobro. A kako sam si rame istego. A još sam gledao, hoću ispumpat gumu prije ili neću, tvrda je kuž. Ja isti problem sam imao. I rekao neću, kao bit će dobro. Ali ful je mokro, ej. Ma nije vraga moga, baš sklizao je. Dok sam ostao bez gripa, ode. Kada nemaš kilo, onda kada je kuh je mokro. Ma daj Sandi, molim te. Tepio jedna stvar kod votaknog što volim, a druga koju ne volim. Ova koju volim je to što je puno lakše zadignut. A ova koju ne volim to što nema niš kompresije. Bjež! Šta radiš ti čovječ? Vidim. E sad, prvo nas čeka izlazak ovog uspona. I onda ekstrem, tako da će biti HC. Dobar. Bravo. Stari, ja skačem na usponu, ej. A? No, gum. A čovječ, ej. Ja iskoristim kamen ko kiker da skočim gore, ej. Gledam, pratim ovu liniju, nemoj prestizat, napravimo put. Ne, će biti spor. Glupo nam da čeka, ali gože što hoću reći, jer ako budemo voziti svako svoje, neće nikad tu biti put. Oči, oči, ne brini.
uvijek biramo interesantne linije. Ulovljen si! Aj joj! Šta se ovdje dogodilo? Ha? Da, ovo nije dobro. Okej, okay, ljudi moji. Kada sam gdje smo krepali, zato smo morali naći zaobilazni put za sve ovo što se urušilo tamo. I našli smo ga, znači tamo trebamo ići ovako, tu oko stavla pa tu po ovom poju kosini. Ovo će biti poprilično teško za isfurat. I umrli smo da smo sve to očistili, tako da ispali ko da smo išli, ne znam, ono, kopat, a ne vozit enduro. Ali eto, motori nas tamo čekaju spremni. Sad ćemo išto probati isfurat i onda je izlaz tamo gore van. Uj, jebon! Sada kad me pitaju zašto se bavim ovime, odgovor je stvarno ne znam. Oj jebad, maznem glavom u stablo. Ja napravim bent, ti ga sjebe. Da, baš ti dobar bent napravio. Priznajem. To je zato da si više spun po gumu. Dobar.
Jebem ti. Kako me izbilo ovdje nešto, ej. Čuješ, Andi? Ti tu gore tokariš nešto metalno. Nogare, nogare, pa to nije bez. Ja. Ovo škujica baš postala zajebana, eh? E, da. Eto, vani je. Dobar. Sad idemo tu gore. Ovo je uspon, isto ne znam kada sam zadnji put vozio. Pa dobro, ovo ide van bez beda, čovjek. Čak mi se ni ne da lovi dalet od dna. Da, baš je dobar, ej! Nego od puteva na živo na dole. A? Pa naravno, ja uvijek imam briljantne ideje, koji ti? Ali ti znaš uopće di smo mi? Ma ti znaš. Ja ti imam instinkt ko životinja. Aaaa. Uopće na Hahliću, skoro prenoćim tamo. Ali nismo prenoćili. Pa da, nismo, ali zato jer sam ja intervenirao. A? Istina, zato sam ja intervenirao. Kako? Svojom pameću. Kako da, mora vući to kad tema tamo. Da. Yeah.
Ali vidiš, ne možemo više ovdje ići. Moramo tu ići van. Kamo sad? Da. Samo dole još malo neki uspolići. Da, i onda možemo lagano prema doma. Ok, ovo je fora put. Auč, nešto me ubolo. Dobar! Čekaj, malo zeznuto. Pa nahranit ćeš me, da. Ali ajmo probat. Ide bez veda je. Da, da, da. I još sam startao dole bez zaleta zapravo. Al ne, ne, dok si ti krenut vrno gas, ja sam rekao ništa to. Zajebi ti to je. Ja imam pored drugo da idemo. To bi mogli isfurat, ajde. Jer dole su dve linije. Da, ajmo probat. Ovo su u sredini spajaju. Da. Znači moraš biti malo loši od mene. Ha! A da, nema drugi. A mislim zapravo da, da bi te snimio, da. Sam svoj uspon i svoj život za ovu snimku. Ne vidim ništa, čoveče. Realno mogu i ovdje proći, vidim da nema tako puno ljudi sve već. Ne da mi se ići okolo. Malo po malo idemo! Ok,